Vest o razvodu Harisa i Meline Džinović iznenadio je mnoge, a modna kreatorka se nije oglašavala ovim povodom. Iako su više od dve decenije bili u ljubavnom odnosu, Haris i Melina odlučili su da se razvedu. A dok je jednima ova vest bila pravo iznenađenje, drugi smatraju da se to moglo naslutiti. Naime, 2021. godine javnost je komentarisala objavu Meline Džinović, koja je tada otkrila kakvog muškarca priželjkuje u svom životu. Uvek postoji neki muškarac zbog kojeg ti srce zakuca. Postoji, ali bih ja voljela da se pojavi neko da nama kuca u isto vreme na pravi način, rekla je voditeljka Sanja Marinković, što je Melina podelila na svom Instagram nalogu, jasno stavljajući svima do znanja da se slaže sa ovim Sanjinim stavom. Podsjetimo, Haris je nedavno dao izjavu povodom razvoda, a tom prilikom istakao je da je modna kreatorka odlučila da stavi tačku na ovaj odnos. Ona zna razlog, ona je napustila mene, nisam ja nju. Ja ne znam ništa, uglavnom, prevaren muž zadnji sazna, rekao je Haris pa nastavio. Kažu ljudi da je razvod posle smrti najteža stvar. Ja bih to malo demantovao. Ako se tebi ne sviđa da budeš sa mnom, neću ni ja sa tobom, rekao je Haris.